Komitet ministara Saveta Evrope prihvatio je zahtev Kosova za članstvo. Crna Gora i Severna Makedonija podržale Kosovo, Mađarska i Rumunija bile protiv. Na Kosovu i Metohiji se dogodio nedvosmisleni poraz Aljbina Kurtija, ali i tektonske promene. Srbi traže stvarni dijalog, poručuje predsjednik Aleksandar Vučić. Da li rezultati izbora uspostavljaju novu političku realnost i kako će izgledati naredni sastanak Vučića i Kurtija u Briselu? Šta će biti sa zajednicom srpskih opština? E, o tome u prelistavanju štampe razgovaram sa Zoranom Anđelkovićem, nekadašnjim predsjednikom Izvršnog veća Kosova, i Miroslavom Stojanovićem, spoljnopolitičkim komentatorom. Oni su gosti u Ranka. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Bolje te našli. Poštovanje, izvolite. Poštovanje. Kada predsjednik kaže tektonske promjene, šta se pod tim podrazume? Šta se pod tim misli? Gledajte, Srbi su na Kosovu probali sve moguće mehanizme, ako mogu tako da kažem, da zaštite sebe, zaštite, da obezbede sigurnost i bezbednost za sebe i za svoju porodicu. Sećate se prošle godine, ono, novembru, decembru, sa barikadima, kada su organizovali barikade tražujući da se povuku specijalne jedinice ROSU i ostalih tih sa dugim cevima, sa Kosova, da se uspostavi zajednica srpskih opština koja je prošlo 10 godina, da se ništa od toga nije uradilo. Zbog te činjenice su ih optuživali da su organizuju nemire, da su razne kvalifikacije su tu bile, uključujući da su kriminalci i slične stvari, da su oni krivi, da će te barikade nasilno da očiste i tako dalje. Sada se je okrenula stvar. Sada su Srbi na jedan miran, dostojanstven način, ne možete ništa da im približete, su pokazali jedinstvo apsolutnim neizlaskom na ovim lažnim izborima koji su u stvari organizovani da se faktički uvede rasizam, pa ja bih rekao čak i apartheid na severu Kosova, jer ako vi svesno idete da organizujete izbore gde će izaći 2-3% albanskog življa da preuzme vlast, onda ne možete drugačije da to komentarišete nego da se zakonski uvodi apartheid na severu Kosova. Izabrani su gradonačelnici koji neće biti Srbi i koji ne dolaze iz apsolutne većine sa severa. I juče sam pitao sagovornike ovde, ali nisam dobio nijedan konkretan odgovor. Osim Severne Mitrovice, taj novi čovek koji treba da vodi taj grad, tu opštinu, on nema gde da sedi. Gde će da bude fizički prisutan taj čovek koji je izabran u ove tri opštine? Leposavić, Zvečan, Zubin Potok. Manje je to važno. Ne, ali jako mi je to važno da znam, zato što, evo, i juče smo pričali o tome. Zašto vas to pitam? Da li će se doći do toga da se i ovo upravljanje izmesti kao što je, recimo, izmešten sud za ove zločine, pa je u Hagu? Kako će to sad da funkcioniše? Za njih je to tema za ljude na Kosovu, odnosno za vlast na Kosovu, jer je interesantno da se odmah pozvali u pomoć Kurtija da im pomogne gde da uđu i kako da se organizuju, naravno. Vi ste pomenuli da su izabrani. Teško je reći da su izabrani, zato što, recimo, sa takvim procentom izlaska na izbore... Sad ćemo da pričamo o legitimitetu i legalitetu, ali... Ta tema se nametnula, naravno, oni računaju da što se Severne Mitrovice tiče, bar onoliko koliko sam ja pročitao, postoje tamo dve zgrade koje su paralelno bile na nekoj vrsti u upotrebi, sa jedne gde su srpska strana, sa druge strane albanska strana, i verovatno nikakav problem oko toga ne bi bio. Međutim, taj poziv da im Kurti pomogne, to znači da će verovatno biti upotreba policije da ih uvedu u neke od tih prostorija, i računaju da verovatno bi to moglo da izazove neke incidente, jer ova gandijevski neki otpor koji se pokazao kao veoma efikasan na danu izbora, njima naravno ne odgovara. Verovatno su očekivali su incidente. Neku vrstu incidenta gde bi povećali neku vrstu također pritiska
Ja uvek govorim da postoji mnogo tih takozvanih političkih minskih polja koje se zasejavaju s vremena na vreme i otežavaju bilo kakvu vrstu dijaloga i razgovora. Ja sam uvek računao da je taj takozvani proces normalizacije potreban. Potreban iz više razloga da se olakša svim ljudima u pokrajini na neki način normalan život. Međutim, ta normalizacija nikako da krene. Sporne stvari se ponovo vraćaju na početak i obismešljava se svaka vrsta sporazuma koji je ranije napravljen. I u toj vrsti relativizacije teško je naravno praviti bilo kakve poteze politički smišljene. I ovo što ste pomenuli, da se tektonski poremećaj neki prave dole, razgrnut je malo i taj spoljnopolitički prostor. Tačno se sada vidjelo na tom planu ko vrši kakvu vrstu pritiska i po izjavama prvim vidjeli ste kakva je ta konfiguracija i kako je to naravno onda usledilo i na ovom famoznom vanrednom sastanku tog komiteta ministara koji istina zaseda na nivou ambasadora, ali svejedno tako se zove. Ta žurba Grozničeva da se ta tema Kosova kao po sistemu mozaika polje popunjava da bi se naravno stvorila jedna nova realnost da će reći pa sada je već vreme da konačno i formalno priznamo Kosovo. Pominje se to od sportskih organizacija do monetarnog fonda Svetske zdravstvene organizacije i to je vrlo interesantno sada jedna jaka diplomatska ofanziva koja kreće preko Albanije, preko Tirane, jer ona je glasnogovornik naravno Albanaca na Kosovu. Oko tri zanimljive teme, to je sada ovo što je već oko Komiteta i Saveta Evrope, ali partnerstvo za mir i UNESCO. Ponovo se posle 8 godina potrže ta ideja da Kosovo bude u UNESCO. Tako, sada se na te tri tačke pravi neki diplomatski juriš. I evo, štampa piše, Severna Makedonija i Crna Gora su priznale, pardon, podržale Kosovo u prijemu Saveta Evrope. A što smo dali sad toliki prostor i što nas je to iznenadilo? Pa to su države koje su priznale Kosovo. Pa, kad je reč o Makedoniji, mislim da je tu nekako iznenađenje, jer tamo objektivno značajan paket vlasti drži albanske političke partije. A kad je reč o Crnoj Gori, ja mislim da je suština u tome što je naša javnost očekivala da promenom vlasti u Crnoj Gori će se promeniti malo retorika prema Srbiji, jer su i u izbornoj kampanji sada za predsednika Milatović je prvo govorio, ja želim prvo da idem u Beograd, kasnije govorio u Brisel, pa u Beograd. Mi želimo dobrosusedske odnose, želimo najbolje odnose sa Srbijom. Znači, sva ta retorika koja... Ali isto je tako rekao da neće menjati stav prema Kosovu. Nije poenta u tome. Ovde je poenta da li su oni... Jedno je nemenjanje odnosa prema Kosovu kad je reč o priznanju Kosova. Oni su priznali, ja tu nisam ni očekivao da se nešto promeni. Ali kada je reč o međunarodnim institucijama i ovako učestvovanjem na ovakvim sastancima kao što je Savet Evrope bio juče, tačnije taj sastanak na visokom nivou, kako ga oni zovu, logično je bilo bar da budu uzdržani. Jer ako je jedna Mađarska uzdržana koja nema nikakav, imamo prijateljske odnose, ali nema nikakav interes da o tome, onda je logično bilo da se poštuje bar stav tih 33% Srba u Crnoj Gori, koji su sasvim sigurno protiv toga da Crna Gora u najmanju ruku bude, ako mogu da kažem, predvodnik, jer to kad vi glasite za, niste ni uzdržani, ajde, ne mora glasati protiv. Međutim, to jasno pokazuje da se u Crnoj Gori, da i oni koji su se ovde, što bi rekli, veličali pobedu, odlazak Mila Đukanovića i dolazak novog predsednika, da se tu ništa značajne neće promeniti, da se oni najmanje, kao što se nisu pitali ovih dve godine ko će biti ministar i ko će biti predsednik vlade, očito se neće ni u buduće pitati ko će šta biti. Dobra, i sad kad smo kod Crne Gore da vas pitam, dobro, šta mislite će onda biti posle njihovih 11. juna izbora? A ništa, isto će se... Pa jel opet imamo velika očekivanja? Ja se plašim da će oni učiniti sve i posle 11. juna da Demokratski front ili predsednici Srpskog naroda budu ili minorni
sigurno u toj vlasti ili da uopšte ne budu. Ukoliko budu mogli da naprave vlast bez Demokratskog fronta, da će oni to učiniti. To zavisi od ozbiljnih rezultata, što bi rekli, od odnosa snaga, od ozbiljnih rezultata koje će Demokratski front napraviti. Ukoliko oni mogu da naprave. Ne znam da ste primetili, neki analitičari van Srbije su odmah posle izbora govorili o tome da bi Milatović, ako Milatović pobedio i bez glasova Demokratskog fronta, jer je to taman koliko je tih 70.000 i koliko je više dobio, to je toliko Demokratski front, tačnije Čeno Mandić u prvom krugu dobio. Tako da oni pokušaju da stvore tu atmosferu da i buduća vlada posle 11. juna može da se napravi bez predstavnika Srpske zajednice. A je li malo sad kad to govorite, moramo se vratiti na temu Kosova, je li malo u finišu kampanje, pa dobro, da je Mandić malo nekako ublažio retoriku? Mandić je ublažio, ne u finišu kampanje. Tokom cele kampanje? Da budemo iskreni, on je ublažio još prilikom kandidovanja svoju retoriku i to je korektno. On je u stvari govorio da je potrebno da se obezbedi jedna mir, konsistencija svih, da tako kažem, nacionalnih zajednica koje Crne Gore žive. A da li ga to sad nominuje za poželjnog partnera u budućoj vladi? Pa ja se plašim da to ne odgovara. Jer znamo da su ranije Amerikanci rekli ne može vlada. Da to i dalje ne odgovara ambasadorke Sjedinjenih Američkih Država u Podgorici i da će oni činiti sve da i ta buduća vlada, ukoliko se tako ispostavi broj poslanika koji može da formira vlast, da će učiniti sve da i Demokratski front u narednoj rundi, ako mako kažem podeli karata, ne učestuje u tome. Prema tome, sve zavisi od broja glasova koliko će dobiti Demokratski front. Jeste li se vi juče iznenadili podrškom Crne Gore i Makedonije Kosovu za prijem u Savet Evrope? Samo je Rumunija ostala dosledna juče od svih i dobra, ajde, Mađari su, iako su priznali, oni su bili protiv. Protiv, da, to je interesantno, naravno, i veoma važan podatak i mislim da ovo što je gospodin Anđelković pomenuo, ja sam očekivao da u toj situaciji koja je inače problematična po mnogo čemu, jer je to jedna od stavki u dugoj listi presedana, žurba koja je napravljena i mimo svih propozicija koje vladaju, recimo, u Savetu Evrope, iznuđeno je došlo na dnevni red i mislim da je najmanje što je racionalno bilo u tom trenutku, s obzirom na sve te okolnosti, da Crna Gora pokaže uzdržanost. Ako Mađarska, koja priznaje Kosovo, izdvoji svoj glas i ne glasa za preporuku, jer duga je to još uvek putanja do konačnog učešća, odnosno članstva u Savetu Evrope. Tu treba, recimo, sada da to ide na parlamentarnu skupštinu i ta parlamentarna skupština daje neku vrstu naloga dvojici eksperata, nezavisnih takozvanih, koji će procenjivati sa pravne i političke tačke da li je to zrelo da se stavi uopšte na dnevni red i da se o tome glasa. To najmanje traje ponekada godinu dana, ponekada i čak u jednom slučaju i 5 godina to trajalo, ali je žurba sa kojom se sada išlo da se stavi na dnevni red vanrednog sastanka komiteta i to upravo u vreme kada parlamentarna skupština zaseda, što se nikad nije ranije događalo, pokazuje moć onih koji stoje iza toga. Moć pre svega Nemačke i Velike Britanije, naravno tu je i Francuska, jer čedo njihovo mora na neki način da se održi i dalje, da se ta temperatura oko prijema u veliki broj organizacija. Do Ujedinjenih nacija to je dugačka staza i tu su veoma teške uopšte pretpostaviti da se može ući na ta uska vrata preko Saveta bezbednosti prvo ne može, preko Generalne skupštine gotovo više ne može jer potrebna je dvotrećinska većina. Sa brojem onih zemalja koje su povukle priznanje Kosova, više te dvotrećinske većine nema i ja nemam naravno nikad običaj da bilo kakav savet pravim i upućujem državnim organima, ali mislim da je šteta zaustaviti se sada u toj diplomatskoj ofanzivi. Od priznavanja. Jeste. Zato što se više ništa ne poštuje od onoga što je ranije dogovarano. Jer jedan od uslova i onog famoznog vašingtonskog sporazuma koje je stavljeno na dakle, bilo je to da Kosovo ne aplicira
izraz koji se najčešće sada upotrebljava. A mi da ne radimo kampanju. A da Srbija obustavi tu diplomatsku ofanzivu. Pošto se ništa od toga nije dogodilo, Srbija ne bi smela da stane, jer očigledno je da sada situacija u Ukrajini izoštrava malo taj osjećaj kod mnogih zemalja oko suvereniteta i neprikosnovenosti, recimo, granica. Ovo je organizacija koja upravo Savet Evrope garantuje to, garantuje pored toga ljudska i manjinska prava. Jedina to svrha te organizacije, koja je najstarija, naravno, evropska organizacija, i vi to na neki način odmah prebrišete. I u politici, mene to ne iznenađuje, zato što računam, u politici najčešće činjenice nisu mnogo bitne. Bitne su interpretacije. I ti žongleraji, diplomatski i pravni, koji se naravno prave tako da se mimoiđe suština, a da se stvore i privid od toga da je to normalno. Ako mogu samo, vidite, mi smo pričali sad o iznenađenju, jer nam tu najbliže srcem, što bi rekli, Crna Gora. Gledajte, dve druge zemlje su za mene zbog sebe još veće iznenađenje. Grčka i? Ba, dobro, Grčka već dve, tri godine, oni te, što bi rekli, te ovo predstavništvo, te ono predstavništvo, nego Ukrajina i Gruzija. Gledajte, Ukrajina se ubi ratujući, ginu ljudi i tako dalje. Ubi se, a dokaže teritorijalnu celovitost Ukrajine, ili tako? Dobro. Ceo taj zapadni svet, to im je prva rečenica u svim govorima koje imaju, daju. Evo, koliko vi ste malo pre ovde citirali neku novinu, 2.500 milijardi, ako se ne varam, je potrošeno za naoružanje. Značajna količina tog naoružanja je završila u Ukrajini, je li tako? I onda oni dođu i, znači, što bi rekli, prepodne govore o tome kako treba se sačuva teritorijalni integritet Ukrajine, a popodne dođu i glase o tome kako treba Kosovo da postane član Saveta Evrope, tačnije da bude nezavisna država. Gruzija, koja ima dve teritorije otcepljene, Južnu Osetiju i Abhaziju, ona dođe i glasa za prijem Kosova u Savjetu Evrope. Znači, nije bitno što je to i protiv sebe. A što mislite, naročito za Ukrajinu, što mislite da je tako glasala? To sam baš teo da kažem. Jer ima to veze sa sankcijama. To sam teo baš da kažem. Znači, nije bitno šta je tvoj interes. Ti, u stvari, i nije bitno šta je princip. Ne postoji princip, nego ti znaš da ovi koji ti daju pare da ratuješ i koji ti daju naoružanje, oni stoje iza tebe. A pusti principe. Kakve principe? Ja imam silu iza sebe koja se zove Zapad i ja poštujem šta Zapad kaže. Ja se sećam jednom na skupštini... A mislite da nema nikakve veze sa sankcijama? Ma, kakve? Nema veze ni sa sankcijama, ni sa principima, ni sa međunarodnim pravom. Ima veze sa ambasadorom nekim. Čak na tom nivou. Ja se sećam jednom na skupštini OEBS-a u Briselu i sad ubeđujem ovu predsjednicu Gruzije da ne glasa o Kosovu. Tu je isto bila neka rezolucija, treba priznati, i davno je to bilo, pre 10-12 godina. I ona mi kaže, ali ne mogu ja, to je Kosovo je presedan samo, to više ne može. To je bilo pre nego što je postala Abhazija i Južna Osetija. Dve godine posle toga su oni i glasale za tu rezoluciju, jer je kao to jedinstven slučaj. Aha. Dve godine posle toga su oni dobili Abhaziju i Južnu Osetiju. I pazite, dobili su Južnu Osetiju i Abhaziju, koje samostalno funkcionišu kao teritorije, i oni onda dođu i urušavaju i glasaju na urušavanje teritorijalnog integriteta Republike Srbije za deo teritorije koje te zapadne zemlje, ne mislim samo kroz NATO bombardovanje, nego svih ovih 25 godine pokušavaju da otplu. Znači, ne postoji princip ni kad je na tvoju štetu princip. Ako je to nalog onih koji stoji za tebe, tačno, znači slede se veliki oni koji te finansiraju i to je jedini princip. To je jedini princip. Sve drugi principi su ostali kod Gavrila principa. Kada govorimo o Kosovu, ko je juče doživeo najveći poraz? Je li, kako je Petković rekao, Kurti i Osmanijeva, je li Kvinta, je li međunarodna zajednica? Ko je juče najveći poraz? Je li briselski sporazum, kako neki kažu? Najveći poraz, kad bi imali obraza, doživjeli su zemlje Kvinte. Jer Kurti ovo ne bi uradio bez njihove podrške, bez njihove saglasnosti. Znači, to su...
pre svega Nemačka, Engleska. Ja bih rekao da Nemačka bila zainteresovana i u decembru mesecu dođe do sukoba na severu Kosova, jer su oni takvu retoriku imali i takav pritisak gde su želili da dođe do suka srpske vojske. Kurti, njega ne interesuje ti, što bi rekli, među prostori kada je reč o porazima i pobedama. Njega interesuje, evo misli, pazite, ako njega ne interesuje to što se neko dete od 9 godine, pištolje vojske Kosova, jesni je bio uniformira, svejedno, pripadnika takozvane njihove vojske Kosova, puca na dete i na mladića na badnji dan, i on to kaže da je incident. I taj čovjek se posle mjesec dana pustio da se brani sa slobode. Znači, njega ne interesuje uopšte koju štetu će da nanese srpskom narodu. On želi da po svakom cenu nanosi štetu, ili ako onaj puca tamo protiv na Jovanovića dugim cevima. Znači, on ako bi mogao preko noći da protera sve Srbe, da etički očisti Kosovo, i ako je i ovo glasanje u toj funkciji, da se Srbi iznerviraju pa da kažu mi nećemo više da živimo ovde, jer je gradonačelnik Albanaca 3%, jer je uprava od 3%, ili od 2% i tako dalje, on bi častio, što bi rekli, on bi bio prezadovan. Prema tome, kad ste vi rasista i kada vi želite da napravite aparthejd na nekom prostoru, a još kroz taj aparthejd bi želili da taj deo naroda iscuri, nestane, ode na ovaj ili onaj način, vi ne doživljavate to kao poraz. Mi to doživljavamo, ako posmatramo pravdu, pravo, međunarodno, kao ja hoćete, doživljavamo kao njegov poraz. A on to ne doživlja kao poraz, on doživlja kao još jednu mogućnost da etički očisti Kosovo i Metohiju od Srba. A da li je stvarno doživio poraz? Pa doživio je, pazite, doživjela je zemlje Kvinte, su doživjela takav poraz, zato sam govorio o onim novembarsko-decembarskim blokadama na severu Kosova. Ako vi ne prihvatite i ne shvatite da Srbi se bune s pravom zato što čekaju 10 godine da se provede zajednica srpskih opština, ako i vi im namećete duge cevi na severu Kosova i ako ih napadnete, zašto napravili barikade? A oni sad sa 99, što bi rekli, 99% ne izađu na izborima, ostanu mirni, ne napravi incidente, onda je to apsolutna pobeda srpskog naroda. Gledajte samo jedan podatak. Ali i poruka. I poruka velika, ali i apsolutna pobeda. To je važnije da je pobeda. Gledajte, oni kažu bili su mirni izbori na tim kontejnerima koji su postavili. I sad mogu kontejnere za opštine da stave 2-3 kontejnere u Leposaviću, u Zubinu Potoku, Zvečanu i tu da na ono pitanje malo pre da postave ta opštinska rukovodstva i te gradonačelnika, pa nek sede negde na livadi u kontejnerima. Ove zgrade nisu njihove, nisu ni prištinske ove zgrade gde sede opštinski organi i uprave u Leposaviću, u Zubinu Potoku i Zvečanu. Ali ako vi... Zašto je ovo velika pobeda? Ako vi imate više policajaca nego oni koji izašli na izbore, jer oni kažu bilo 1500 policajaca, onda vam jasno govori da... A čekajte, još dva podataka su oni saopštili, dva podataka. Jedan je da je 1000 pripadnika specijalnih jedinica kosovske policije, menjaju oni imena, pa da li je Rosu, neku drugu, nebitno, bilo u Južnoj Mitrovici, je tako. A i KVOR je saopštio da 860 pripadnika KVOR-a je spremno za intervenciju koliko dođe ono. To znači da 1:2, što bi rekli dva policajca, da li uniformi policije ili uniformi Rosu ili uniformi KVOR-a, dva policajca je bilo za jedan glas koji su uspeli da iznude od Albanaca. Namjerno kažem iznude, jer imamo i onaj podatak da je 1900 birača više upisano nego na prošlim izborima. Odakle su oni, mi to ne znamo. Oni mogli da se prijave. Ali opet je izašlo manje nego na prethodnim izborima. A izašlo je manje, 500 ljudi, 459, nebitno, ali 500 ljudi je, 500 Albanaca je izašlo manje nego što je izašlo na prošlim izborima. I pored ovih 1900 koji su upisani iz Prištine, šta ja znam, tamo u Leposavić, ili Kosovskoj Mitrovici, Severnoj Kosovskoj Mitrovici ili iz Južne Mitrovici i tako dalje. Da. E, ali pokazalo se to jedinstvo na Kosovu i pokazalo se ovo što smo pričali i što je rekao juče predsednik i što je sad gospodin Anđelković pričao, ali pokazalo se još nešto. Vi me sad ispravite ako ja grešim ili ako se ne slažete sa mnom. Pokazalo se i da su Srbi, svi oni koji nisu srpska lista, poslali poruku da njihova matica može da računa na njih i da će oni biti uvek uz maticu, ali da ne treba matica i da im okreće leđa i da su oni takođe možda pouzdan partner
pored Srpske liste na Kosovu? Pa u ovom času su naravno egzistencijalne stvari bile u pitanju i to je jedan politički kapital koji je sada stvoren na tom danu izbora koji su se pretvorili u farsu. Znate, ja apsurdno potpuno da recimo oni koji nadgledaju te takozvane izbore uvek će gledati do perfekcije da li je pređena neka granica kad se oni legitimni i legal. Sad odjednom ništa to više ne važi. Mm-hmm. Kad govorim o tome da u spoljnoj politici pogotovo činjenice nisu bitne nego interpretacije, da pomenemo recimo i taj famozni referendum u Severnoj Makedoniji koji nije zadovoljio nikakve uslove, ali je naravno priznat kao činjenica da se otvore vrata NATO, znate, za tu našu bivšu republiku i sada državu. Tako da u ovom času je taj politički kapital koji su Srbi držeći se dostojanstveno i ujedinjeno. Dobro. Veoma bitan u bilo kakvim pregovorima novim. Međutim, sada je dovedeno u pitanje i uopšte taj takozvani briselski proces. Ja ne znam šta će biti 2. maja na tim razgovorima, jer ta tema, da tema ponovo razgovarati o zajednici srpskih opština, iako je o tome već razgovarano i sve dogovoreno još pre 10 godina. Znate? Može li sad išto da se pomeri na Kosovu dok se ne održe novi izbori? Pitanje je sada šta će uopšte međunarodna zajednica učiniti. Zato što i prve signali koji su došli iz Brisela da to nije politički delotvorno. Različite su nijanse koje su dosta zanimljive. Recimo, francuski ambasador bi bio vrlo izrečit da je to politički potpuno promašeno. Međutim, Nemci ne, oni kažu da je to legitimno i legalno. Održani su izbori i hvataju se za tu činjenicu, nije bilo incidenata. Ta činjenica ništa politički nema nikakvu težinu u valorizovanju tog rezultata. Valorizovanje rezultata je pokazalo zaista prvo tu homogenost srpsku dole i jednu rešenost da nazad više ne. Tako da je vrlo važno sada kako će sljedeći koraci biti i međunarodna zajednica, ta famozna međunarodna zajednica, verovatno će poništiti te izbore ako bude racionalnosti neke. Ali pitanje je kako onda motivisati Srbe i na koji način da ako dođe do vanrednih... A šta se dešava u tom vakumu koji će trajati sigurno od 3 mjeseci pa nadalje? Pa taj vakum traje već dugo. Tako da će taj vakum nastaviti onako kao što do sada to teče. Pa šta vam funkcioniše sad? Pa gledajte, Srbe, te lokalne samuprave koje ni sad formiraju i ti gradonačelnici apsolutno ne interesuju. Da se mi podsjetimo... To nam je bilo jasno svih ovih... Čekaj, ali čekajte samo ovo da kažem. Da se podsjetimo. Srbi su na zahtev Beograda sa obećanjem da će se sprovesti i sa obećanjem međunarodne zajednice, ne Beograd, znači zemalja kvinte i u cele te zapadne, što bi rekli, civilizacije. Sad vidimo da nije baš to neka civilizacija, ali tako, po demokratiji. Pričate mi o 2013. Oni, ja? A da bome. Kad smo ušli u institucije. Jeste, kad smo ušli, mi smo ušli u institucije sa obećanjem da će se sprovesti briselski sporazum. Prema tome, Srbi to nisu dragovoljno prihvatili da uđu u te institucije i da učestvuju na tim izborima. Oni su prihvatili verujući da će se zajednica srpskih opština formirati. I čekali su 10 godina da se formira zajednica srpskih opština. Nije formirana zajednica srpskih opština. Oni se vraćaju na 2013. Pa i do 2013. su živeli bez tih organa koje je Priština i tih izbora koje je Priština organizacija. Znači, vraćamo se sad na paralelni sistem. Pa mi smo i do sad bili. Finansirat će ga Beograd. Da vam kažem iskreno, Srbi sa severa Kosova nisu doživljavali Prištinu kao glavni grad pokrajine, a kamoli kao glavni države, ni 80-ih, ni 70-ih godina. To njih nikad nije interesovalo, da budemo mi potpuno to iskreni. Mi smo se šalili, ja još kad sam bio u omladini, šalili smo se kad dođe ovi iz Leposavića na sastanak u Prištini, došli Kurdi, jer oni su bili potpuno, njih to nije interesovalo. Priština sam dođu kad moraju na neki sastanak, nisu išli da kupe nešto u Prištinu, išli su u Kraljevo. Na tome treba to imati kao, što bi rekli, znati tu taj neki istorijski nit koji postoji. Tako da njih to, ko će biti gradonačelnik, da će biti samoopredeljenje Kurti, da će Kurti lično dođe za gradonačelnika u Severnoj Mitrovici, pa njeg te uopšte ne interese. Apsolutno. Oni će organizirati svoj paralelni život onako kako su ga do sada organizovali. A šta ih sad interesuje? Kako će oni funkcionizati? Njih interesuje da li će konačno
ti koji se hvale da su velike demokrate u svetu, da su za pravdu, pravo, za slične stvari, konačno da sprovedu ono što su oni potpisali, a ne samo Priština. Tačnije rečeno što je Brisel garantovao, a to je, ne govorim samo o 2013. posebno govorim o 2015. i o 21. obavezi koja treba da se upiše u pravo zajednice srpskih opština. Jer, gledajte, mogu oni, pošto ste pitali za 2. maj, mogu oni da kažu, evo, ovo je zajednica srpskih opština, ali nisu ni ovaj Lajček, ni Boreli, a ni Kurti, nisu ti koji treba da predlože zajednicu srpskih opština, nego implementacioni tim Srbije na osnovu onoga što je 2013. i 2015. potpisano treba da predlože statut zajednice srpskih opština. A treba sa tim ili treba s nečim novim da se izađe, pošto je fakat... Novim. Pa šta vam bre, a s čim od ovih kad ništa nije sprovođeno, niti to išta važi? Ne, nema novih stvari. Ima 21 član, 21 obaveza, to je pravo koje zajednice srpskih opština treba da ima. Na tome možemo da se rade rečenice, ali ne može se radi da li će imati ovlašćenje, neće imati zajednice srpskih opština, na primjer, za formiranje obrazovanja. Ne pomera se sa mrtve tačke 10 godina, pa ni oni prethodni sporazumi ništa, pa ni ovaj dogovor u Ohridu, ništa se nije pomerilo. Ništa. Da li onda Vučić bi trebalo sad da, možda čovek ima, mi ne znamo, da li bi trebalo drugog da ode i da kaže dobro, evo, ovo je sad mi kažemo i dajemo predlog, ovako bi trebala da izgleda zajednica srpskih opština. Jasno, i to je pravo implementacionog tima koji u stvari je sastavljen od predstavnika stručnih iz Srbije na osnovu onoga što je potpisano 2015. Jel bi bilo dobro u ovom trenutku da mi imamo tu inicijativu nekog predloga? Ne, mi moramo da imamo i mi ćemo imati sigurno. Da to vam kažem, mi predlažemo statut. Da se ne vežemo za ovih 21, nego neku tačku, neki novi okvir koji bi... Nema novi okvir. Nema novi okvir. Ne okvir pregovaranja, nego predloga zajednice. Nisu oni nikada hteli da preuzmu, da uzmu to što je još 2018. implementacioni tim Srbije napisao. Mi smo napisali još 2000 formirani implementacioni tim Srbije. I on je napisao predlog statuta zajednice srpskih opština. Ali pošto nikada ni Kurti, a ni ovi koji su pregovarali iz Brisela, nisu stavili na sto razgovor o zajednici srpskih opština, pa prema tome o statutu... Ali ako mi stalno govorimo, sad je drugačiji trenutak, sad drugačije vreme da se to opet stavi na red, možda prođe. Pa oni su to rekli. Ja se nadam da ovo sve što su radili, ako su imali neku želju da se sprovede zajednica srpskih opština, da su imali želju da udobrovolje Kurtija da on konačno prihvati da se razgovara o zajednici srpskih opština. Ali ne verujem. Ja se nadam, ali ne verujem da je to dovoljno za Kurtija. Kurti bi želeo, pošto je, sećate se ove izjave pre neki dan, Eskobar je rekao, ja sam razgovarao sa Kurtijem i on je spreman da prihvati zajednicu srpskih opština. Ili tako? Ja. Samo ne piše šta da piše u zajednici srpskih opština. Pa nama ne treba naslov. Nama ne treba lep kaput. Nego suština i sadržaj. Nama treba suština, šta je unutra, sadržaj. A sadržaj je napisan 2015. godine. 2013. je zajednica, ali 2015. je razrađeno šta ta zajednica ima ovlašćenja. Prema tome, ako nema razgovor o tome, onda nema razgovor o zajednici srpskih opština, onda nema razgovor ni o čemu o tome što je dogovoreno u Ohridu ili taj kako famozni francusko-nemački predlog. Niti to kako su oni rekli, ta mapa puta. Kakva mapa puta? Da bi se krenulo mapi puta, prvo je moralo da se reši zajednica srpskih opština. Nema ni Savet Evrope, nema ni izbori pre nego što se reši Savet Evrope. Oni, verovatno, da bi udobrovoljili Kurtija, su mu dozvolili da ide na izborima, iako su znali da Srbi neće da izađu pre nego što se usvoji statut zajednice srpske opštine, i ovo na Savet Evrope. Ali, a Kurti svoje vreme priča u skladu sa Ustavom. Šta mene briga za njegov Ustav? Pa ko pita nas za naš Ustav? Pa i mi imamo Ustav. Prema tome, ili će se formirati zajednica Srbije, ili će se razgovarati o onome, o ovih 21. tačci koje treba da bude u statutu, ili ćemo 3. maja isto da pričamo, što bi rekli da... Završit ćemo s tim posle, oko tog 3. maja, šta očekujemo da ćemo od 3. maja pričati. Hoću samo ovo što sam pitao gospodina Stojanovića i vas. Je li sada to jedinstvo koje su pokazali Srbija, je li to i poruka ovog dela koji nije Srpska lista, da takođe mogu da računaju iz Beograda na njih? Ne, pa naravno, pa to je velika stvar, stvarno. Srbi su pokazali takvo jedinstvo da to ni Albanci u ono kad su, što bi rekli, bili najangažovaniji, da bome nisu mogli da pokažu. To ja mislim da u svetu ne postoji baš takav slučaj da je jedna nacionalna zajednica pokazala
toliki stepen jedinstva oko nekog pitanja, kao što su u Srbiji prekjuče pokazali. Oni kažu da je izašlo 13 ili 11, nebitno. Ne znam ja bar da su koliko su oni Srbi, jer možete vi da se zovete kako hoćete, a može i da se izjašnjavate kako hoćete, ali tako te. Možda budete i Mustafa da kažete ste Srbin. To je vaše pravo. Tako da ne mislim ja ni da tih 13 su Srbi. Ne kažeš 13, dvoje prevareno. A 13, moguće 13 da se izjašnjavaju kao Srbi. Imamo mi, sećate se ove izbori i kod nas, ovi koji se izjasni da su Romi, da bi prošli onaj prirodni prag, pa učestvuju na izborima. Tako da svako ima pravo se izjasni i da je Marsovac njegovo pravo. Ali ja ne verujem da su oni pravi Srbi, ovi 13. Dobro, ali bilo je spekulacija oko toga, pošto je Jablanović povukao 3 dana pred kandidaturu i da je to bilo verovatno pod nekim pritiskom, pod nekim ucenama. A što nije moglo da bude pod nekim vidom saradnje? A što mi bežimo od pritiska? Pritisak ima razni. Jedno je pritisak kad ja lično vas pritiskam, a drugo kad vas pritiska atmosfera. A njega je pritiskala atmosfera da vidi da 95% ljudi, Srba, njegovi su narodnici, neće da izađu. Pa valjda neće zbog onih 2% koji bi možda izašli da on bude protiv ovih 95% Srba. Prema tome, pritisci postoje različiti, ako mogu što mu tako da kažem. Jedan je pritisak kad ja vas ucenjujem nešto, pritiskam vas, tako dalje. Ali ako vi vidite da nas pet ovdje u studiji pričamo jednu stvar, pa čekavalo će mi da razmislite da li je to u redu, da ste vi u pravu ili niste u pravu. Tako da tako posmatrati i Jablanovića. Ja mislim, čovjek je shvatio je da Srbi apsolutno nisu zainteresni za te lažne izbore gde Kurti hoće da im uvodi apartheid. I ko je onda lud da učestvuje? Sem neko ko baš, evo, ovih 13 koji misle da su pametniji od ovih 99,97. A imamo mi razne rade na Kosovu, naravno imamo i u Srbiji razne, imamo i u Beogradu razne rade. Tako da što ne bi imali i 13 na severu Kosova. O čemu ćemo... Prvo, evo, predsjednik je rekao da će vidjeti da li ide 2. maja u Brisel, ali ako ode, šta misle da će 3. maja biti? Jel ćemo biti korak bliže, pošto smo definitivno sada, ako se slažete, mi se udaljili korak 2 od normalizacije ovih odnosa. Ne mislim mi, nego celo šta se dešavalo dovelo je do toga da se udaljimo svi 2 koraka od normalizacije odnosa. Ja ne očekujem ništa suštinsko na tom skupu. Računam da i ono što je predsjednik već govorio i juče, da naravno nema razgovora ni o kakvoj novoj varijanti, recimo, zajednice srpskih opština. Njen sadržaj je fiksiran i o tome se ne razgovara. To je čak i u Ohridu rečeno. Znači, mi mislim sad da ne treba srpska strana dođe s nekom inicijativom predloga drugačijeg novog kako bi izgledala zajednica srpskih opština? Ne, bar ja koliko znam prema izjavama zvaničnika Srbije od ministra spoljnih poslova do predsjednika, ostaje se na onom sadržaju koji je tamo zaista zapečaćen. I svaki razgovor koji bi relativizovao to do sad je odbijan. Pa vi znate da je Lajčak i na onim razgovorima pre Ohrida pominjao onih 15 varijanti koje postoje u Evropi gde se formiraju te zajednice manjinske i tako dalje. Ali to je opet bilo razvlačenje onoga što je već dogovoreno i to nije prihvaćeno da se o tome razgovara. Mislim da se i tada drugog ili koji je to datum tačno, neće apsolutno pomeriti ni za milimetar ako se ta tema urgentno ne stavi na dnevni red u obliku i sadržaju koji je već bio dogovoren. Svako otvaranje novih razgovora o tome je apsurdno, zaista politički potpuno neprihvatljivo i ja verujem da iz tih razloga ni oni koji podržavaju Kosovo ne mogu da pomere te stvari i da će se to na neki način ponovo vratiti na početak u razgovorima da li ili ne. Zato što vi treba da računate da oni koji su bombardovali Srbiju, odnosno Saveznu tada Republiku Jugoslaviju, treba da opravdaju razloge zašto su to učinili. Praiskonski greh počinje odatle. I odatle je stvoreno, naravno, njihovo čedo kao Kosovo, kao nazovi nezavisna država. I to su 2 razloga zašto je ta urgentna ofanziva zemalja koje su sad u okviru Kvinte, da se mnoge stvari isteraju što pre i u takvoj grozničavoj
varijanti. Sa aplikacijom, recimo, Kosova za aplikaciju za Evropsku uniju. Bitka je također da se nešto bilo šta pomeri, da se pošalje neka vrsta pozitivnog signala i zato je i sada ovo oko Saveta Evrope urgentno stavljeno na dnevni red pre 2. maja. Zato što 3. maja redovni je sastanak komiteta. Jasno. A ističe, samo za trenutak, ovo oko Evropske unije. Ističe krajem ovog polugodišta predsjedavanje Švedske, on dolazi Španija. Ako Švedska ne stavi to na dnevni red... Španija neće sigurno. Španija to sigurno neće staviti. Ona će da izbriše i da su podneli. To znači da je izgubljeno grdno vreme. I zbog toga je ta bitka s vremenom sada da se ide preko svih principa i preko svih propisa koji važe za te organizacije. Tako da... Ali evo sad kad smo govorili i mi smo ovdje rekli da je nagrađena Priština tom viznom liberalizacijom, je li vi gledate tako da je nagrađena? Pa to jeste naravno politička poruka koja se može tako vrednovati da je politički nagrađena. Ali što to tako gledamo ako je vizna liberalizacija, na njoj ne rade ministri spoljnih poslova? To nije stvar diplomatije, to radi i u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mislite? Jel? Stvarno verujete to? Pa dobro, ja pričam kako treba da... Pa čekajte, mi pričamo da pravda i pravo u Evropi ne postoji. Gledajte... Meni je jasno da je međunarodno pravo rezervisano za velike sile, ali... Vi govorite formalno pravno. Pa dobro. Formalno pravno. Nema formalno pravnog. Ima politička odluka velike sile ili velikih sila nekoliko, ali velike sile pre svega Nemačke, šta hoće da nagradi svoje dete koje se drogira. Pa ono se drogira, pa računa ako mu kupi kola, ono će manje da se drogira. Pa ono se dalje drogira, ono računa ako mu kupi kuću, ono će manje da se drogira. On proda poslije kuću i kola. Tako je sa njima prema svom čedu koje se... Manje će se drogira, ali će prodavati drogu po svetu. Pa će prodavati drogu po svetu. E, da vam, sjajno ovo vaše na kraju začinilo ovo. Znači, to je pitanje odnosa Nemačke pre svega prema Kosovu. Ali cele zemlje, svih zemalja kvinte, ali pre svega Nemačke. Prije tome, to da odluče... Pa je li da će uspjeti da progure... To da odluče ministar policije, da li će onaj dobiju viznu liberalizaciju ili ne, to da odlučuje tamo neki poslanik u Evropskom parlamentu da oni su svetionik, bastion demokratije. Pazi, bastion demokratije u trenutku kad se puca na decu za vreme na badnji dan. Nema veze. Vi vidite kako funkcioniše ta velika demokratija. Kod nas, kaže, nema dovoljno medijske slobode. A kod njih, ko pomene slučaj, kad kažeš Rusija, on ti ne da drugu rečenicu jer možda kažeš da je možda nešto i dobro uradila ili da taj nije tako loša zemlja. Pa to ne smeš u Evropi na medijima da pomeneš Rusiju. Možeš, ali mora prvo da kažeš nešto negativno da bi mogao da kažeš reč Rusije. Eto, to je unificiranje političko. To nije bilo ni u jednom jednopartijskom sistemu. To nije bilo ni u komunističkom Sovjetskom savezu. Tako kako je sada Evropa funkcioniše kada je reč o nekim uslovom rečeno političkim stavovima poput vizne liberalizacije. Nemam ja ništa protiv, nek idu po Evropi. Ovdje je samo pitanje tajminga kad su oni dobili viznu liberalizaciju. Mi i Srbija nije ni bila protiv da oni dobiju viznu liberalizaciju. Nego samo rešite ono što smo se dogovorili i poštujte ono zašto smo sedeli u Briselu ili u Ohridu ili negde na drugom mestu. O tome je ovdje reč. A nije reč o tome da smo i bili protiv da oni dobiju vize. Imate li, pokušajte da nađete podatak koliko ima stanovnika na Kosovu i Metohiji ili koliko ima Albanaca. Milioni i 400 do milioni. Pa znam, ali gledajte, ja se sećam 98. kad sam pričao tim strancima, ja nisam smeo da kažem da ih nema 2 miliona. Jer kad kažeš da ih nema 2 miliona, oni onda kažu, a znači vi pripremate da ih oterate sa Kosova, verujte mi. I imao sam jednu anegdotu kad sam shvatio to. Tako u maju 99. dolazi interparlamentarna delegacija na čelu sa onim Demelom, podsekretarom koga ubili tamo u Iraku posle, mislim, ubili njih 80 izgradi autobomba. I sad oni mene pitaju koliko ovde ima Albanaca na Kosovo. Tri pitanje uvek. Sam slučajno da ti ne kažeš da ih ima 2 miliona odmah i ja kažem ima 5 miliona. Oni su smeju svi, 25 ambasador. Ja kažem, smijete se vi, sad ću vam ja objasniti. Niko ih od ovog 61. nije izbrojao do kraja. A nisam ni ja. Ja sam došao sa strane i pitao sam koliko ima Albanaca, oni kažu 2 miliona. Pitam Turke koliko ih ima, oni viču 500.000. Pitam Srbe, oni viču 700.000. Pitam Rome, oni viču ima i 300.000. Ja kad saberem to, 5 miliona. Ovde ne možda živi više od miliona i po nikako. Ali dođete vi pa ih brojite. Razumete, jer ne smeš da kažeš
Jer oni pripreme sebi promemoriju da ako kučano neko od srpskih rukovodilaca kaže da nema 2 miliona stanovnika, on je rasista. Onda ima plan da ih ne bude. On je, ima plan da ih nema. Jeste. E, tako je sad. Zato ih nema nigde. Ukucajte čak na ovo, sada ove pametne, pa pitajte koliko ima stanovnika na Kosovu. Nema odgovora. Nema odgovora. Jer neće da vam priznaju da ih nema ni 1.200.000 na Kosovu i Metohiji. I, evo, i sad će da bude pola toga. Pa da, Čović je bio ovde prošle nedelje, ne znam kad je bio i rekao je da je dobra ta vizna liberalizacija. Pa ono je odlično, samo nije dobar tajming, ja o tome pričam. Nije pošten tajming, ne, nije dobar, nije pošten. I moje pitanje za obojicu, za kraj, ako Lajčak kaže da očekuje da obe strane dođu spremne 2. maja u Brisel, šta treba da spremimo? Šta mi treba da spremimo? Jasno nam je šta bi trebali da spreme Albanci, šta bi s čim i Kurti treba dodati, šta mi treba da spremimo? Da, mislim da smo mi već spremili. Pa zato vas i pitam, je li ima nešto što bi sad, šta se od nas očekuje da pripremimo? Ja ne znam šta oni očekuju, ali računam prema onome što bar čitam u novinama i medijima, da srpska pozicija je tu čista i čvrsta. Znači, razgovor o zajednici srpskih opština po onome kako je ona formatirana sporazumom koji je već napravljen u Briselu. Mimo toga ništa i izvan toga ništa. To je kamen temeljac koji mora da se napravi da bi se ušlo u takozvanu normalizaciju. Ta normalizacija podrazumeva ono što sam ja bar shvatio za isto stvaranje uslova da mogu svi živeti tamo normalno i da se ne spotiču oko na izgled bizarnih, ali opasnih stvari. Ja se plašim sada da sada posle ovog što se dogodilo na izborima, kada je srpska strana, zaista Srbi na Kosovu, pokazali tu vrstu jedinstva i napravili jedan veliki politički kapital, da će izvlačiti se ta minska politička polja, recimo, može biti ponovo oko onih tablica automobilskih, da naprave incidente, izvlačiti opet neke stvari u tom vakumu koji postoji političkom poodavno. Pitanje koliko ima potrebe sada ta zajednica da ga malo priguši i da mu ne dozvoli Kurtiju da potpaljuje te male vatrice koje uvek mogu da se pretvore u veliku krizu. I ja verujem da... A što sad mi da verujemo da će ga ona priteći za to? Ništa novo se ne može dogoditi u Briselu ako se ne napravi dogovor čvrst da to odmah počne da funkcioniše i da se napravi. Da, a što mi sad to očekujemo? Gospodin Đelković je malo pre rekao da je u novembru da je Nemcima odgovaralo da dođe do incidenta. I sad mislim da im odgovara. Gledajte, 2. maja nemamo mi šta tu. Ima implementacioni tim Srbije. Siguran sam da ima i predlog statuta. Prema tome, to je naše da stavimo na stol. Ali evo i ovaj implementacioni tim, i to je neka vrsta apsurda. Ovo što su... Šta on implementira sad? Pa ne govorim ja o ovom implementacijnom timu o mapi puta. Ja govorim o implementacijnom timu koji je na osnovu sporazuma iz 2015. godine napravio implementacijni predlog statuta. Ali možete i na ovo da govorite. Je li ova apsurdna formiranja? Ne, naravno. Ali govorimo ovo šta mi... A šta Kurti treba? On treba dođe spreman da prihvati zajedno srpskih opština i da ne drži predavanje o Ustavu, o Skenderbegu, o 148. i o 178. ili nekoj drugoj. Ako je to što bi rekli moguće, onda 2. maj možda bude uspešan. Ako ne, doći će 3. maj isto kao što je bio 2. A ja se slažem da će Kurti nastaviti pokuše da pravi provokacije. Jedna od mogućih provokacija jeste da krene da nekog izbacuje iz prostorija ovde su sedele lokalne organi vlasti. Druga provokacija je moguća da počne da skida zastave Srbije, kao što su u Crnoj Gori bilo 5.000 evra kazna ko nosi zastavu Srbije, ili tako? Ne bi me to iznenadilo da Kurti uradi. Sve u cilju pokušaja da stvori da dođe ne do incidenta, nego da dođe do sukoba kako bi Srbiju u sukob sa NATO-om i siguran sam da to Nemcima odgovara, ne verujem da Amerikancima odgovara. Oni bi hteli još jedan front u Evropi, da to ne bude samo ukrajinski, jer se u Ukrajini oni na početku ubrukali, kad kažem obrukali, ne mislim se obrukali ja, ali ovi svi drugi misle da su se oni obrukali, nisu dovoljno bili protiv Rusa. Tako je stav značajnog dela Evrope. Da, hvala vam. Hvala vam, Rasko. Hvala na pozivu.